razgovarale pre dolaska u studiju televizije Pink? Pa jesmo, razgovarali smo i njena je želja da ona peva. Evo, sad je došla do toga da peva na Pinku. Ja se iskreno nadam, za mene je ovo dovoljno, ali da ne budem od onih majki sad, eto, to je to. Pa sigurno je ovdje zato što ume. Uvijek uglađen i fin, ma stvarno pravi mamin sin, jer mama ipak zna. Mama je promukla, ali rekla sam sad ili nikad. Ja čekala da zavrtim mutlo pod nogama i nimalo neću žaliti ako ćeš zbog mene plakati i prokleto je sve što je. Imaš reči najslađe.